idemo. Čiste pozdravili. Kad neće krajno čečka. Svi ste pozdravili. Cica, Škorići, Mandići, Fiću dobio sina. Srđano je bolestan. Pa viš 20 dana temperaturu ima prije uzirati. Šta imaš? Ništa. Šta si ti? Treba se joj se javiš. Ma treba ja. Treba se joj se javiš. Treba se joj se javiš, Kristina. Ne. Ne znam šta je bilo napolju, neće. Ma, ništa. Sve dobro, što ne znam, kako je? Super, sve, sad pozdraviti, Mirić. Da, nisu mogli, pa rekao sam jedan ulaz, znači jedan dovezo, kako se zove, kao doći vam. U nekom sam došli, ko može dvoje. Ovo je duže. Tako da na vezi, prijom, stalno. Do, najbolji drugo. Stvarno. Pa, je li to vi šaljete ove stvari, ali ste izdruko šaljete? Ovo zadnje, prvi paket smo te Jelić, drugi sam ja bio, onda ovo treće, zadnje ti je donio oni kuma ova. Ono je kuma Vanja. Oni su donio ovaj, kako se zove, donio mi se. Da, imamo mobica. Tako da, ovo je sve imala, dobro. Dobro je, sve dobro. Dobro, sve dobro. Svi su dobro, pregi nas bili snimali. Jel ona da do... Sve sve? Snimali smo oni prije. Aha, da. Jel ono da dođe od čega kane? Ko će onda ide? Gde je energija, šta radi? Ništa, pa vidjeli smo se, bili mali Sisa i ja i oni, bili ti krati sestri. Vidio sam da, Sisa sam je tek posao, on je Čuča. Da, on je zakasnio sam. A ovio Vane, onda na taj video, samo što on Čučo i Sisa Čučo. Da, pritavio sam vidio. Vidio sam ja sve, da. Ej, ako sam Kira se prenesi. Sisa, dao mikro. Prije čega dođe kad vidiš? A? Neka se. Ova peva u Čenjiću. Počeo da peva čovjek. Sada. Da, zbog Božu. Neke živi zdrava. Neke živi zdrava.